Dobro jutro. Želim vam Lidl super jutro. 8 sati 3 minuta, gde su hladni dani, tu su preklade od kojih je nemoguće pobeći. Ovog jutra pričamo o svim načinima kako da se od istih zaštitimo, jel da? Kako? Kada da odemo kod lekara, pitanje je. Ali kako da prepoznamo ako je prehlada prerasla u veći problem? A i da pitamo čoveka koji to zna. Ovog čoveka koji je danas gost kod nas, sam upoznao tako što sam otišao po preporuci. Posle ne znam koliko, nisam u fazonu ko ti ovo radio, ali čovjek me smirio, izlečio i rekao, brate, daj da pričamo o ovome. Gost Lidl Super Jutro je Nikola Mirčitić, ORL ili ti otorinolaringolog, dobrodošao. Dobro jutro, dobri ljudi, super ljudi, pozdrav svima. Kako si? Ja pre dobro, svega, hvala na pitanju, opuštena, divna atmosfera. Što se kaže, i ti si slinav. Ja sam malo prehlađen sa brojem pacijenata dnevno u ovo doba godine, dosta ljudi je prehlađeno i bolesno. Da, da, kako se vi branite od toga, mislim? Da, svako od nas koji ima veliki broj pacijenata dnevno vremenom razvije dobar imunitet. Ja sam u ovom poslu preko 20 godina i prosto sve je prošlo kod mene, ne postoji bakterija, virus koji nisam prošao, tako da imamo dobar prirodan imunitet. Nosimo maske zbog korone, tako da nije tako strašno. Ti si zaposlen u... Ja sam zaposlen u privatnoj bolnici, specijalna bolnica za uho, grlo i nos na Novom Beogradu, Dr. Žutić, za koji mesec će biti 10 godina kako sam u toj bolnici. 10 godina nije mala stvar uopšte. Tako je. Ja moram sad ono, početak, kraj, početak. Kako si odabrao svoju specijalizaciju? Iskreno, meni se na studijama medicine najviše svidjela neurologija. Jedna divna grana koja, nažalost, nije bilo šanse da dobijem specijalizaciju u to vreme. Ja sam završio krajem 90-ih, početkom 2000-ih fakultet i ovo je prosto ispalo poluslučajno, polu kako kod nas u Srbiji uvek ide na vezu. Sad, naravno, posle ovako godina svoj posao ne bih menjao ni za što na svetu i baš volim što sam otorinolaringolog i baš volim što su mi većina pacijenata deca, to je posebna ljubav i ja posebna strast. Tako je. E ovako, stižu nam poruke 0658 28 179, ako ima neko nešto da pita, ima dosta. Jedna od poruka je pozdrav za docu, jedina mana mu je što je ganici. Naravno. Koja? Verovatno neka od tvojih pacijenata. Nismo svi zadovoljni, tako da sa tom. Šta radi otorinolaringolog i koje se bolesti leče? Čisto približimo ljudima. Uglavnom, ljudi ne znaju da je otorinolaringologija na poprilično velika i ozbiljna grana medicine. Svi misle to su uši, grlo i nos. Ja sam mislio. I to jesu najčešće regioni, tako da kažem, delovi tela kojima se mi bavimo, ali ORL je ozbiljna hiruška grana. Vi imate prvo operacije uha, koje su izuzetno ozbiljne i vrlo često se rade sa neurohiruzima. Onda imate operacije na vratu, koje je naša regija, koji iole zna ljudsku medicinu, zna koliko je vrat komplikovan, tu su najveći krvni sudovi glave i vrata, pa onda imate alergologiju, audiologiju, fonijatriju, ali je činjenica da se najviše bavimo i najviše posle imamo u ovim jesenje-zimskim periodima kada dominiraju infekcije gornjih disajnih puteva, a nos, grlo, sinusi, treći krajnik i uši su naša regija. Poprilično mnogo ljudi poznajem koji imaju problem sa sinusima. Tako je. Da li je to nekad bilo tako ili je to sad ovo novo vreme? Sve više dominira, ne samo kod nas, nego i u svetu, alergije i bolesti vezane za alergije, u koje svakako spadaju hronične upale sinusa. To je od alergije? Kažem, jedan od razloga je alergija. Neka gruba procena kaže da nas trenutno na svetu ima oko 8 milijardi čovečanstvo, negde oko 3,5 milijarde ljudi po nekoj grubi proceni ima neku formu alergije. Alergija je jedan od glavnih uzročnika upale sinusa, jer zapuše nos, odnosno sinusna ušća su uvod u upalu sinusa. Sami pogledajte kako je Beograd zagađen i u kakvom gradu živimo. Pa dobro, kažem, teoretski. Tako da je alergija jedan od glavnih uzroka zašto sve više ljudi ima probleme sa sinusima. Naravno, urođene anomalije kao što su kriva nosna pregrada ili neki tumor, polip u nosu, tome doprinose, ali alergije vode kao uzročnik podloge na kojoj, na bazi čega nastaje upala sinusa. Dakle, ja sad pričam, vidjet ćeš, ovo je jako neposredna priča. Kad odem negde na planinu, nisam kino jedan put, otprilike, dišem normalno, vratim se ovde, odmah sam začepljen. Tako mi se dešava i na moru, vratim se i onda svi su nešto začepljeni. Upravo to, pa neka, opet kažem, ne možete sve to prebrojati, ali smatra se da negde ima između
19 i 20 hiljada stvari koje može da napravi alergiju. 4,5-5 hiljada onih koje udišemo, takozvani inhalacioni, 10 do 12 hiljada nutritivnih alergena u hrani, razni konzervansi, emulgatori, veštačke boje i 2,5 hiljade kontaktnih. Tako da iz dana u dan ima sve više i više, ali i upravo ovo što kažete, kako napustite Beograd, kako odete na neku planinu, nije bitno gde, primećujete da bolje dišete, plus ova stravična zagađenost koju imamo ovde, u poslednje vreme imamo strahovito mnogo buđi, zbog ovih buđi u vazduhu, zbog lišće se slabo čisti, to sam pre neki dan slučajno video na televiziji, jedan pametan čovjek je pričao, i jako mnogo vlage, koja buđi jedan od glavnih alergena. Čim se zapuši nos, automatski se zapušeni sinusi, pad imuniteta, umor, kontakt sa bolesnim osobom, evo ti početka upale sinusa. Tako da, kažem, nije samo alergija, to mi je samo važno da napomenem, nije alergija, ali jedan od glavnih uzroka upala sinusa pa, svakako. Divno, da li kapa zimi pomaže da se zaštitimo? Pa suštinski, opet infekcija ide preko nosa, ali ko ima problem sa sinusima, on ima naviku da ih utopljava. Zašto da ne? Znači kapa može da pomože? Može. Dakle, ljudi, da nešto kažem ja pametno, nosite kapu. Da li se ljudi plaše pregleda? Ja kad sam došao imao sam, ja sam mislio da imam stafilokokol, ne, imao sam neko drugo. Morakselu. Ako se dobro sećam. Evo ga. Doktor Mirčetić je jedan od najboljih saradnika u operacionoj sali, beskreno posvećen svom poslu, edukovan. Najbolji dokaz za to vam je što ga pedijatrijski pacijenti deca obožavaju. Niđo, genije. Hvala. Mislim, evo, Jelena kaže šta da kažem, imamo, a i ja sam... I ja sam kao dete od 50 i nešto došao kod gospodina Nikole. Teo sam pitam, da li se ljudi plaše tih stvari? Ja sam imao, te kako ste rekli? Morakselu katarovce. To je, objašnjavali ste, ima četiri neke vrste. Bakterije ima jako puno, ali četiri najčešće koje se nalaze u ljudskom, dečijem i odraslom nosu, među njih pada i moraksela. I kada se otkrije i kada se dokaže bakterijska infekcija, mora da se leči i antibioticima i lokalno i da se... i da se piju, odnosno parenteralno. Ljudi, pretpostavljam, kakvi smo mi ovde, tako smo vaspitani, tek kad dođe kraj, pred kraj, ono, kao... Kad više od bola, da, više od bola, bola da, jasno, i od svega toga što stigne, onda se obraćamo doktoru. Koliko je teže izlečiti takve stvari? Inače se upala sinusa leči jako dugo, zato što sinusi su, kao što znate, šupljine u kostima i kada dajemo terapiju, kada odlučimo da je pacijent mora da uzima antibiotik, da ga pije, terapija ide minimum 10 dana. Što je više zapušteno, što je infekcija dalje otišla, teže je izlečiti. Nekada upalo sinuse lečite po nekoliko nedelja, menjate po 2-3 različita antibiotika na 7 do 10 dana dok se pacijent do kraja ne izleči. Neverovatna stvar. Da. Evo pitanje za tebe koje je stiglo. Koja je razlika između prehlade i gripa? Prehlada je izazvana, kako kažu Englezi, common cold, to je obični rinovirus, a grip je izazvan virusom influence, tako se zove latinski, i po pravilu su simptomi kod gripa mnogo izraženiji. Prehlada obično ne ide sa visokom temperaturom i traje kraće, a grip izazvan virusom gripa obično ide sa visokom temperaturom i sami simptomi bolesti su teži. Suštinski u praksi vrlo često je mala razlika, isto se leči, virusno je oboljenje, tako da se tu po pravilu ne daju antibiotici, ide se sa kapima za nos, sa simptomatskom terapijom, brufen, paracetamol, kapi za nos, najčešće i u jednom i drugom slučaju. Dobro, sad, okej, ti si neko koji profesionalno se bavi tim poslom, je li uspeoš sebe da zaštitiš bez obzira na sve, da imaš neku preventivu, da imamo neki savet, to nemoj da zavite napolje, što kada živite na selu? Pa ne, nije, suština je samo da se nos redovno čisti i prazni, to ljudi, da se, obično je u početku svake infekcije sekret u nosu providan, bezbojan, i čim posle nekoliko dana krene da bude obojen, to ne znači automatski obojen sekret, da je u pitanju bakterijska infekcija, ali svakako ako je nos zapušio nekoliko dana treba reagovati, uzeti bris nosa i lečiti na vreme, uključiti antibiotik, bilo lokalno, bilo da se pije. Što se duže čeka, što duže infekcija napreduje, onda je posle teže za izlečiti. Prevencija je da se prosto održava redovna toaleta nosa, da se izbegava kontakt sa bolesnim ljudima. I mi bi sami trebali da imamo tu higijensku naviku da kad smo prehlađeni, kad smo bolesni, da ne idemo u kontakt s drugim ljudima, da ne izlazimo, da nosimo maske nevezano za koronu. Kad gledate filmove u Japanu pre 40-50 godina, ljudi nose maske po ulici kad su prehlađeni, to kod nas, nažalost. Da, mi imamo neku čudniju kulturu. Kod nas je dominantan
beli luk, mast u 9 voda, čupkanje kose, jasno sve, čačkanje nosa. Tako, apsolutno. Da, to nam je, ali opet, ranije, kada sam bio klinac, zapušen nos bilo je kao da, kako da, nije bio sprej za nos, niti kapi za nos, već je bila neka, kao mentol, pomirišeš, ako se, ja ne mogu setiti sad toga više. Sad ja moram da priznam da u sekundi ne mogu da se setim. Ali kao pomirišeš taj fazon i kao malo te otpuši. Nos je malo otvori, tako je. Od toga tako više je. Nema sad. Pa koliko je meni poznato, ne. Sad se više koriste klasične kapi koje na... Ova morska voda. Morska sova više služi za toaletu nosa i blago otpušavanje nosa. Najefikasnije u smislu otpušavanja nosa su kapi za nos, takozvani dekongestivi, koji reaguju, odnosno deluju tako što zatvorite najmanje kapilare u nosu i čovjek vrlo brzo osjeća poboljšanje, lepše disa i zaustavlja sekreciju. Mana tih lekova je što ne smiju dugo da se koriste kod dece ne duže od 5 dana, kod nas odraslih ne duže od 7 dana, da ne bi nastala zavisnost kapi od nosa, odnosno preterana upotreba. Ali i to oni... postoji? Da, apsolutno. Svašta. Ko koristi okay. kapi za nos duže od nekoliko nedelja ili meseci, posle se jako teško skida sa kapi za nos, postoji način kako se i to rešava, ali u svakom slučaju nemojte koristiti kapi za nos duže od 7 dana. Sad nas ljudi posjećaju Vizd ili tako nešto se zvalo, to se zvalo Vik. Aha. Vik, inhalator sa kao mentol. Znamo ono ko klinac keva mi ono uzme, ja to i teram dalje. I mislim da smo ranije bili mnogo zdraviji. Apsolutno. Nego sad, apsolutno. Možeš tu neku razliku da... Prvo, naša generacija, a mi smo tu negde slična generacija, nije bilo uopšte dileme o tome da li ćemo sve vakcinisati ili nećemo. Mi sad imamo strahoviti broj dece koje su delimično ili poluvakcinisana. S druge strane, život koji smo mi živjeli bio neuporedivo zdraviji. Znaš i sam, odrasli smo na ulici, igrali se klikera, i onda prosto ovo sad, što više štitimo našu decu, što ih više... čuvamo i pazimo, oni su bolesniji. S druge strane, da li možeš da kažeš za bilo koji proizvod na pijaci ne da je 100% zdrav, da nema pesticide, zagađen vazduh, potpuno je drugo vreme, potpuno je drugačija situacija koja je bila pred 30, 40, 50 godina i sad. Tako da, apsolutno su nam deca sada bolesnija, bez dileme. Kaže, izvini, ima pope džepni inhalator. Ne znam, nisam našao, ne znam kako ga tražim, ali nekako se slažem sa ovom tome pričom. Mi ćemo nastaviti dalje, imamo malo marketinga, od toga živimo. Nikola Mirčetić iz, kako si rekao, opšte bolnice? Specijalna bolnica za uvu, grlo i nos, doktor Žutić. Doktor Žutić. 8.22, Lidl super jutro, doktor Nikola Mirčetić, otorinolaringolog, jeste, pogledajte, moja sestra, ona je tvoja koleginica, kaže ovo pedijatar ili hirurg, jesi pedijatar ili hirurg? Ja sam otorinolaringolog, ne pedijatar, kod nas u Srbiji nije podeljeno, ne postoji još uvek zvanično pedijatrijska otorina. Pošto sam ja prvi 13 godina svog radnog staža obavio na institutu za majku i dete u kome sam, na kome sam i specijalizirao, onda na neki način se vodim kao pedijatrijski otorinolaringolog, ali to ne postoji kod nas zvanično, tako da nema podele kao što imaš pedijatriju, internu medicinu, dečiju hirurgiju, odraslu hirurgiju, ORL su svi ORL, tako da sam ja ORL, ORL je hiruška grana, radim, bavim se hirurgijom naravno, znači nisam pedijatar. Dobro, ali te vole deca. Pozdrav našem ORL doktoru iz hladnog i snježnog Štutgarta, tvoj mali pacijent Mihajlo. Milica, te pozdrav, to je moja kuma, ona je operisala, mislim, sinus izgleda kod tebe, pošto ovo je nevjerovatno, kakva sudbina. Zašto je ukinuta stara metoda, čak, šta ja znam, to ono kad legneš, stave ti neke cevčice i ti govoriš, a sekret izlazi. Čak-čak je u stvari metoda aspiracije iz nosa, kada se kaže čak-čak, time se podiže nos i time se nekad praznio nos. Sada čovjek može sam da kupi čuveni nosko koji se zakači na usisivač i da očisti detetu nos. Mi nemamo i ne radimo, to se zove precovanje, odnosno čišćenje nosa, time se nos zaista najlepše očisti. Deca do neke treće, 3,5 godine i ne znaju sami kvaliteto da izduvaju nos. I čak-čak je bio čuven, deca dolaze po nekoliko dana ujutro potpuno zacementirani, sipa se malo fiziološkog rastvora i onda oni viču čak-čak ili čokolada i onda posebnim medicinskim usisivačem koji se zove aspirator se taj nos očisti. Sad je napredovala, da kažem, tehnologija i ljudi sami mogu da kupe ta sredstva kojima se nos čisti. Da, mislim, mi koristimo noska, usisivači, to je kajmak čalano, ali dobro nije ni bitno. Više... izlečio pola Beograda i pola Štutgarta, tako da je to to. Šta ste odeš da te pitam?
Da li postoji neka prirodna metoda za lečenje simptoma prehlade i gripa po tebi? Čajevi, lukovi? Pa znate kako, prirodna metoda, ljudi svašta koriste, rekli smo malo preko nas, u suštini hrana bogata vitaminima, redovno čišćenje nosa, vitaminska potpora i u principu je to, nema šta drugo, ako ćemo baš da ne uzimamo ni jedan lek. Postoje homeopatski lekovi, ko to... Šta su homeopatski lekovi? Ako može da nam pomogne. Homeopatija je jedna posebna vrsta, kako bih rekao, lečenja ljudi koji ja apsolutno ne podcenjujem, jer znam dosta ozbiljnih ljudi koji se time bave, koji su završili fakultete. To je u stvari način lečenja gde vi ne uzimate apsolutno nijedan lek. Oni na osnovu razgovora i priče sami od prirodnih supstanci, i to su tajne, naprave tabletice koje se piju, i oni homeopate ne dozvoljavaju da se uz njihovu terapiju uzima bilo šta drugo. Mi koji se bavimo, da kažem, zvaničnom regularnom medicinom, mi smo alopate, malo smešno ime, meni ne smeta da bilo koji moj pacijent daleko od toga uzima i homeopatsku terapiju ako misli da će mu to pomoći. Suštinski, da kažem, to je terapija koja je napravljena posebno za svakog pacijenta, za svaku vrstu bolesti, i ima ljudi koji zaista kažu da pomaže. Ne bih zaista komentarisao, znam da ima ljudi kojima je homeopatija pomogla. Jako zanimljivo. Pa dobro, da li je antibiotik uvek najbolja terapija? Antibiotik je krajnja terapija. I tu A to je krajnja terapija? To je uvek krajnja terapija i postoje sad tu velike kontraverze. Sad si postao ne samo u Srbiji, nego u svetu najgori lekar na svetu ako daš antibiotik. Naravno da se antibiotici... Antibiotici se vrlo često daju bez veze i daju se predugo. Kod nas u Srbiji znaš i sam da svako može da kupi antibiotik, da mu ne treba recept, i kad tebe boli glava piješ antibiotik, ili boli te koleno piješ antibiotik, to je bez veze. A onda odemo u drugu krajnost, da čovek ili dete po 5, 6, 7 dana ima temperaturu, da ima jasne znake bakterijske infekcije, ali da lekari ne pripisuju antibiotik, jer bože moj, to je strašno. Znaju se tačno indikacije za svaku bolest, pričamo o mojoj regiji ORL-u, kad i posle koliko vremena uključuješ antibiotik, i tu nema neke velike filozofije. Ali kažem, glavna stvar je u tome da prosto sami se lečimo, kao što si rekao, i sami izmišljamo antibiotike. Meni bar jedno 10% pacijenata dođe na pregled, već uzimaju ili oni ili su dali detetu antibiotik, jer su na prethodnom pregledu videli da radi ili dobili od nekoga. Mislim da ne treba sami da uzimamo bez pomoći stručno, bez konsultacije sa stručnom osobom antibiotik. Sad moram da te pitam, upoznat sam sa ljudima koji kao idem samo da uzim antibiotik, jel ti dao doktor? Nije, kao brate, ali to je. Postoji razne vrste antibiotika, tako je. Koliko pogrešno ljudi mogu da napravi sebi problem? Pa, zavisnosti da li uzimaju dobar antibiotik za vrstu bolesti i stanja koje imaju. Najčešće se kod nas pripisuju penicilini, cefalosporini i relativno često makrolidi. To jesu antibiotici koji najviše prijaju i koji najviše prijaju za infekcije gonje disajnih puteve, najbolje ih leče. Ali kažem, zaista ne bi trebalo da sam čovjek uzima antibiotik. To nije neka nauka, ali mora da se zna kad se uzima, koje su indikacije, koliko se dugo daje, koje su doze. Nije to baš tako jednostavno, i nisu antibiotici, da me niko ne shvati pogrešno, ja ih smatram lično jednom najvećih dostignuća medicine i smatram da su apsolutno fantastični, ali kada se daju kad treba i koliko i treba, lako se mogu zloupotrebiti, tako da samo u stručnu pomoć. Jasno, pozdrav za gosta i super ekipu, svaka čast na izboru gosta. E sad, ajde da pređemo pored nosa i uvo blizu. Kad je neophodna ugradnja cevčica u uho? Cevčice su male... Šta je to i zbog čega je to pitao? Cevčice su jedna jako dobra i korisna stvar, uglavnom se ugrađuju kod dece. Dve su glavne indikacije kada deci ugrađujemo cevčice. One su jako male, ljudi ne znaju, one su dimenzije 2x1 mm. I služe za ventilaciju uva. Imate i najčešći uzrok deci nagluvosti kod dece jeste prisustvo tečnosti u srednjem uhu, koje nastaje kada iz bilo kog razloga vazduh ne može lepo da uđe u uho. Postoje razne teorije zašto se to dešava, svaka teorija je delimično i tačna, ali nije do kraja tačna. Suština je da ako dete ne čuje dobro, a to roditelji primete, i ako to traje nekoliko meseci, onda se radi hiruška intervencija ugradnje tih cevčica u uši, koje stoje obično do godinu dana, služe da uvo, pošto se preko te cevčice ventilira vazduh, direktno ulazi uvo, ozdravi i dete super čuje. Druga stvar kada savjetujemo su veoma česte upale ušiju. Imate decu koje imaju po 6, 7, 8, 9 upala ušiju na godišnjem nivou. Imate decu koja skoro svaka infekcija ide sa pucanjem bubne opne, i onda se te cevčice stavljaju i u toj indikaciji. Znači,
oslabljen sluh nekoliko meseci ili veoma česte upale uha, odnosno otitis. Ja ne si joj pojma, sad me edukuješ na licu mesta. Kako dođe do pucanja bubne opne? Kod veoma jakih upala uva, prosto gnoj, laički rečeno, probije napolje i onda je to ono što nije loše u tom trenutku kad se desi, što to trenutka izuzetno jak bol i temperatura koju dete ima po pravilu se smiruje, ali je to jedna od najjačih upala uva. Znači, toliko je jaka infekcija, toliko se sekreta stvorilo da je gnoj krenuo napolje. Vrlo je neprijatna, vrlo bolna stvar. Da, kažu kad uvo boli da to može ozbiljno... Ovaj... Jedan od 10 najjačih bolova koje čovjek može da doživi je bol kod upale uva, a sam trenutak pucanja bubne opne se smatra jednim od 5-6 najjačih bolova koje čovjek može da doživi. Evo, našalio se čovjek, ako ja ne čujem ženu, to upalo uvo... Ne, to je... To je sposobnost, veruj mi. Tako je. Tako da, dobro. Opet sad poređenje, uho, grlo, nos, kod grla nema takih nekih velikih problema kao kod uha i kod uveta i kod nosa. Pa, ovdje samo gnojna angina. Gnojna angina s tim što rijetko može da se desi, opet kao što i ovdje, sam si malo pre rekao, nisi čuo, probije gnoj bubnu opnu, mogu da nastanu ozbiljne komplikacije gnojne angine kada gnoj krene u bočne predele vrata. Gnojne angine? Tako je, krene u bočne predele vrata proces, to se zove peritonzilarni apces, to je već ozbiljnija komplikacija. I to zahteva obavezno i otvaranje tog apsesa i obavezno lečenje sa 2, nekada čak i 3 antibiotika, tako da i obična upala grla i gnojna angina mogu da se iskomplikuju. Više nisam imao pojma da to može tako, mi opet moramo na malu kratku pauzu, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super jutro, doktor Nikola Mirčetić iz specijalne bolnice doktor Žutić. Koliko je svet mali, ovo je nevjerovatno, ali dobro. Ali dobro, Lidl Super jutro, Nikola Mirčetić, ORL kod nas, svakakih pitanja stižu, ja ne mogu sve postignem da pročitam, ali ću da izdvojim jednu, evo sad više imaš ovdje kao da smo na nekoj nacionalnoj frekvenciji. Prvo će ovo, koliko su štetni štapići za uši? Štapiće uši ne treba staviti, staro pravilo je u ORL-u, sve što je manje od lakta ne sme da se stavi uvo, znači ne sme ništa, zato što mogu da nastanu povrede i dodatno zapušavanje uva ako se koriste štapići. Ako čovjek zna da ima problem sa većom količinom ušne masti, postoji gomila tih sprejeva koji se koriste. Bitumen, tako zvani. Tako je, postoji gomila i to je nasledna stvar. Ono što je interesantno od tate i mame, pored boje očiju, krvne grupe i ostalih stvari, nasledimo i tačan broj tih žlezda koje stvaraju ušnu mast, tako da to nema veze sa ishranom. Ja sam malo više puniji, imam mnogo manje masti recimo nego neka manekenka. Zove se mast jer kad se stavi pod prste masnjikave konzistencije. Jako je važno da se uši ne čiste štapićem, da čovjek redovno koristi nešto od tih sprejeva, sredstava za čišćenje ušiju i ja uvijek savjetujem mojim pacijentima da pred letovanje, pred neko planirano odlazak u neke terme i negde pred kupanje, da dođu na ispiranje ušiju, zato što kada sa prljavim ušima skočite u vodu, nebitno kakva je to voda, da li je to more, reka, bazen, voda uđe u uho, ušna mast, laički rečeno, nabubri i potpuno zatvori uvo. Prva reakcija je naravno da gurnemo prst ili štapić da probamo da to izvadimo, u najvećem broju slučajeva gurnemo još dublje ka bubnoj opni i od jedne, ako smijem da kažem gluposti, može da nastane ozbiljan problem, potpuno zapušenje uva i vrlo lako upala. Tako da pravilo kod nas u otorini ne stavljati štapiće uši. A mali prst, on ume da ono... Da, mali prst, ako je baš mali. Ako je baš mali, dobro, vidiš, nisam, sad pazi sad srednje uho, kako ono, mislim, gdje se nalazi, kako ono odmah, na grabu se. Odmah iza bubne opne se nalazi srednje uho, znači imaš ušni kanal koji je dugačak oko 2,5 cm koji se završava bubnom opnom. Iza te bubne opne se nalaze slušne koščice i to je srednje uho. Zašto je to važno? Pa zato što iz pozadine nosa 2 mala kanala koje se zove Eustahijeve tube idu direktno u to srednje uho i to znaš i sam malo dete, zapušen nos, to je veliki rizik da će vrlo lako i vrlo brzo nastati upala uva. Srednje uho je znači povezano sa nosem kanalima koje se zovu Eustahijeve tube. Probudio sam drugarice Draganu, instrumentarka, ako sam dobro napisao, kod doktor Žutića da sluša svog kolegu, ok. A pitajte za ključ od golfa dvojke, je li on okej? Nije ti okej, dobro. Nemojte ništa, čak ni mali prst što je. Vađenje trećeg krajnika ili generalno njih, da li ili da ili ne? Postoje opet i tu vrlo jasne indikacije, protokoli kada se... Izvini, ali sad je to, daješ besplatne savjete. Naravno, zašto da ne, naravno. Treći krajnik je limfno tkivo koje se nalazi tačno u pozadini nosa i to roditelji vrlo često primetuju time što im dete hrče, ima neprijatan miris iz usta, kašlje i vrlo često upale ušiju. Ako je dete starije od 18 meseci i ako je to veoma često,
jako je sad teško reći šta to znači veoma često. Smatra se negde da svako dete ima pravo da recimo 3 do 4 puta godišnje bude bolesno, ako u tim pauzama između infekcije dobro ne hrče, dobro čuje. Dete koje je malo pa bolesno, malo pa ima sekret u nosu, pogotovo česte upale ušiju, verujte mi da ima dece koje po 6, 7, 8, rekli smo malo pre kad smo pričali o cečicama, koje su non stop bolesne, to su deca koja su idealni kandidati za operaciju trećeg krajnika. Kada su ova dole nepčana ili palatinalna krajnika često bolesni, to je ovo što je Pop malo pre pomenuo, angina, ne mora to da bude angina, ali crveno grlo sa visokom temperaturom, obično streptokokna infekcija, iako je to 4-5 puta godišnje, svakako je indikacija da se porazmisli operaciji krajnika. Ono da imamo jasne brojeve, to su gnojne upale krajnika koje se kažu angina, tako da kad kažete gnojna angina, to je vrsta pleonazma, ali evo ja sam malo pre rekao, gnojna angina, nije to nikakva greška. Smatra se da 2 gnojne angine na godišnjem nivou, odnosno 5 za 2 godine, su apsolutna indikacija da se pacijentu operišu krajnici. Interesantno. Ja ih nikad nisam operisao. Nisam ja. A uveče, to je bilo zanimljivo, baš kad sam bio na pregledu, si mi rekao da je to čudno za naše godište. Jel jeste, jel? Opet dolazimo do onoga da su danas mnogo nezdraviji uslovi života i sad ja nemam baš konkretne podatke da kažem, ali svakako se deca češće operišu nego pre 20-30 godina. Da, svašta ovde stiže, hladan sok navrnuti. Mislim, verovatno ima ljudi kojima zaista hladno ne prija, zato što hladno smanjuje lokalni imunitet i znate i u praksi da imate prijatelje, poznanike koji kad popiju hladno pivo, hladno Coca-Cola, sledeći dan i boli grlo. Sad je tu pitanje da li je to indikacija za operaciju krajnika, to čovjek mora sam da odluči. Ono što mi gledamo kao glavna indikacija, to je učestalost prave bakterijske infekcije krajnika, to su indikacije za operaciju svakako. Izvini, pozdrav svima, pitanje za gosti, imamo skoro konstantno zapušeno u jednu nozdru, nekad levu, nekad desnu, retko sam otpušen u potpunosti, kada bi stavio par katpi, odmah bih sve bude otpušeno, nestavljenih zbog zavisnosti, šta je rešenje? Rešenje je najverovatnije u pitanju neka forma alergije ili vazomotorni rinitis ili alergijski. Kapi za nos treba zameniti kortikosteroidnim sprejima za nos. Kad kažete kortikosteroid, to zvuči onako vrlo dramatično. Kortikosteroidi u sprejima za nos u dozama, u mikrogramima i praktično su potpuno bezbedni. Mora se koristiti ta terapija, ali svakako obaviti pregled. Naizmenična zapušenost nosa, leva pa desna strana, koje kapi jako lepo i brzo otpušavaju, najčešće ili alergija u pitanju ili jedna druga forma koja se zove vazomotorni rinitis, da ne idemo previše duboko, ali okay. na sličan način se leči. Znaš šta je dobro ovde? Evo sad posle ove emisije, kad odem negde, znaš, i nekom je, kajem, brate, to ti je to, pusti me. Da. Ja, doktore, ja kajem, niste na doktor, ali volim... Odvedi dete da se stave cevčice i treći kad ja kažem, da. Eto, čuli ste, da. Pope, pitaj za krajnike, vaditi ili ne, okej. Okay, Ako mi dozvoliš samo 2 stvari... Izvoli, tvoje vreme. Pa, pošto postoje 2 glavne zablude, kada pričamo sa roditeljima svakodnevno u ambulantama, jedna je da se treći krajnik vraća, baš tim rečima, a drugo je kada se skinu ova 2 krajnika, nepčana krajnika, klasična krajnika, da se sve spušta na pluća. I onda ljudi vrlo često izbjegavaju i jedno i drugo nije istina. Treći krajnik se operiše kod deteta koje je starije od 18 ili 20 meseci i ako se lepo i kvalitetno uradi u opštoj anesteziji, jako teško može da se vrati ako ste ga na operaciji skinuli celog. Naravno, uvek postoji mogućnost da je deo ostao ili da ponovo poraste, ali da se svaki treći krajnik vraća apsolutno ne stoji. Sa druge strane, krajnici nisu nikakva zaštita pluća i to je prosto dokazano da svaka treća infekcija donjih disajnih puteva, a to su vam disajni putevi ispod glasnih žica, traheja, bronhija i pluća, upravo krene iz bolesnih krajnika, iz bolesnih sinusa, iz trećeg krajnika. Tako da, na kraju krajeva, evo, kad budete prvi put bili na nekom skupu, evo sad kreću slave nove godine, pitajte vaše prijatelje, poznanike, kumove, koje operisao krajnike u detinjstvu, nema šansa da se 2-3 ruke ne dignu gore, nađete mi jednog plućnog bolesnika. Ono kada treba biti obazriv za operaciju krajnika, i tu sad moramo da imamo saglasnost pulmologa, to je ako pacijent ima astmu. Ne mogu da vam kažem tačno objašnjenje, ali se vrlo često zabranjuje, odnosno vodi se računa da se ova 2 dole krajnika, nepčana krajnika, ne operišu ako pacijent ima astmu. U svim drugim situacijama apsolutno bezbedno i neće pacijent nakon operacije krajnika biti plućni bolesnik svakako. A pa sad ovo, operisala sam sva 3 krajnika sa 5 godina, sa nekih 35 javila sam se lekaru zbog olova, simptomima sličnih gripu ili prehladi. Doktor mi je rekao da su mi sva 3 izrasla ponovo. To se jako redko dešava, najverovatnije kada je rađena operacija da krajnici nisu
skinuti u celosti. Dovoljno je da ostane pačenca krajnika na operaciji, dimenzija lupam 3 puta 3 mm, to pače krajnika, to limfno tkivo će se ponašati kao ceo krajnik i upali i boli i može da napravi temperaturu. Zanimljivo. Da li se sad preporučuje tebi i meni da operišemo klinike? Samo u situaciji da su toliko veliki što bi do sad već uradili da imamo ozbiljno hrkanje noću prekide u disanju ili da u našim godinama imamo veoma česte angine, mada bi u mojim i tvojim godinama to bilo prilično bolno i neprijatno nekoliko dana posle operacije. Pa dobro, izdržali smo, pa da živimo. I to je tačno. Nemoj me izdržati to. E sad uopšte ne znam da li je ovo šala ili nije šala. Znači, poruke samo stižu, što mi je super, ne moram ja te pitam neke moje gluposti. Već pitaju ljudi, zašto kada pogledamo svetlo lakše kinemo? Ne znam je li to šala ili... To je refleks. To je refleks koji nastaje... Aha, znači više ima... I postoji ta refleks, ali sam u sekundi ne mogu da setim preko kog nerva ide. Kad se pogleda u sunce, nastaje kijanje. Zanimljivo. Svetlo sunce. Izvodila sam sva tri klinika s tri godine, nikad nisam imala problem, imam 40 godina. Upravo to je upravo, upravo to. Ono što je doktor pričao. Pitaju ljudi za nagluvost, da li pogađa samo starije ljude? Ljudi znaju da postoji nešto što se zove staračka dalekovidost. Ono što je manje poznato, da postoji slična stvar koja se zove staračka nagluvost, odnosno da posto sa vremenom čovjek sve slabije i slabije čuje i znamo one čuvene priče šale kad dođeš kod bake ili deki, urlaša, on te ništa ne čuje. U principu, ta vrsta kod odraslih osoba nagluvost je nepopravljiva, znači nije kao kod dece sekret u ušima pa se rešava operacijama, to je prirodan tok starenja, odnosno gubitak sluha i u nekom trenutku kada čovek dođe u stadion da stvarno ima problem u komunikaciji, jedino trajno rešenje je slušni aparati. Pošto smo već više puta pomenuli da smo specifična sredina, znači ne možeš da shvatiš kakav otpor ljudi imaju prema slušnim aparatima. Dobro, jasno, kao da su, znači nosiće naočare 20 dioptrija, pepeljare, nije problem, ali slušni aparat, to je kao da mu kažeš da, kao da ga vređaš, kao da njega praviš invalida. Možda ne može se pomeri čovjek sa tim. Ali je poenta priča o tome da kao što naočare pravi da super vidimo, slušni aparati su izuzetno važni, pogotovo kod starijih ljudi, ako stvarno imaju poprilično oštećen sluh. To može da bude problem kad prelaze ulicu, može auto da ih udari, kad ih zove neko od ukućena, ako žive sami, ne mogu da se jave. Tako da, pogotovo ako već uđe u stadion da ne čuju glasan govor, to je svakako da se porazmisli o nošenju slušnih aparata. Više, nevjerovatno. Sad pitaju kako sačuvati taj sluh? Sluh prirodno, znači prirodno to je individualna stvar, znaš i sam da imaš baki i deke od 90 godina koji je stavio iglu u konac, super vide i super čuju, ali prirodno sluh kod svakog od nas vremenom slabi, činjenica kasnije nego vid. Vid između 40. i 50. godine života već počinjemo da nosimo naočare zbog staračke dalekovidosti, sluh obično kasnije strada i suštinski... Sad si me povredio, izvini, zato što sam počeo nosim na ovoj naočare, sad da li je to staračka, ali ne osjećam. Staračka dalekovidost. Obesit ću se. To sad kažem za taj sluh, ja mislim da je dobro kada si sa ženom 90 godina da u nekoj 65. krećeš i izvadiš slušni aparat. Dobro, rekli smo da li nagluvost pogađa samo starije ljude, ne, ali uglavnom je to taj staračka. Tako je, pazim, postoje različiti drugi oblici oštećenja sluha, pričamo o ovim najčešćima, pogađa svaku stariju osobu. E, moram da te pitam, nisam pustio reklame, ali pustit ću i kasnije, zato što je jako zanimljivo. Posle čovjek poruku, pojavio se veliki kašalj. Jeste. Šta je veliki kašalj? Veliki kašalj ili pertuzis, ako se sećaš, je vrsta infektivnog oboljenja koje smo svi vakcinisani. To je ona čuvena DTPR vakcina koju smo dobijali svi. Sad je to malo promenjeno, pa je to sa Pentaxim koji ima pored DTPR još dodatno neke vakcine. I to je praktično negde bilo iskorenjeno. Upravo ono o čemu pričamo, da u zadnje par godina postoji ozbiljan antivakserski lobi u Srbiji, ko to nije znao, mogao je da vidi za vreme korone, zaista se javio veliki kašalj. Znači, to je nešto što ja moram da priznam da nemam iskustvo kao lekar, jer kad sam počinio i kad sam radio, nije bilo aktuelno, međutim imamo sad skoro svakodnevno decu koja dolaze kašu po nekoliko nedelja i to je više domen stvarno pedijatrije, kako se leči i šta se leči, ali postoji tuberkuloza u Srbiji se javila isto tako zbog onih nesrećnih ratova 90-ih i dešavanja na Kosovu, ljudi nisu dobili redovnu vakcinaciju, tako da nažalost imamo neke bolesti koje se polako javljaju, za koje smo stvarno mislili da smo ih iskorenili, tako je. Ima leka, pretpostavljam? Da, naravno. Naravno to. Ako pukne bubna opna, da li se regeneriše? U najvećem broju slučajeva da.
bubna oprima fantastičnu moć regeneracije. Ako je neka, obično prilikom infekcije, prilikom pucanja bubna opne, u najvećem broju slučajeva bubna opne će zarasti. Ali ako je u pitanju trauma, odnosno povreda bubne opne, udarcem u uvo, neka eksplozija, sa onako malo ozimo u ono kako mi učimo to školski, ako je velika perforacija preko nekoliko milimetara, onda postoji šansa da ne zaraste, i onda se radi jedna operacija koja se zove timpanoplastika, da se pravi nova bubna opna. Odnosno, i kao radi se, okej. Okay. Radi super, sluh je jako blizu, jako blizu, ne može da bude nikad baš savršen kao kad imaš svoju bubnu opnu, ali sluh bude poprilično, poprilično dobar. Mislim da DJ-evi i mi koji radimo na radiju zbog ovih slušalaca imamo ozbiljan problem. Glasna muzika, i to može da napravi problem sa oštećenjem sluha. Ljudi koji ide u fabrikama u velikoj buci, to je sad druga, to je sad već... 94. nosa slušali. Tako, to je sad već nešto što dolazi u domen medicine rada, ali to je apsolutno dokazano. Medicina rada, dobro. Buka ne prija ušima, naravno. E, pred reklame i vesti, morate pitam, ne ja, pitaju ljudi, znam par ljudi koji su imali neuspešne operacije devijacije nosa. Uh-huh. Od čega to zavisi i da li postoje devijacije koje je nemoguće operisati? To je sad pitanje samo da li je u pitanju samo devijacija nosa ili da li postoji unutra otok tih nosnih školjki. Čovjek u nosu ima nosnu pregradu koja deli nos na levu, desnu stranu, ima tri nosne školjke, hrskavičeve tvorevine, i vrlo često je pored devijacije prisutno i uvećanje tih nosnih školjki. Ako se operacija uradi korektno i ako te nosne školjke nisu uvećane, hipotrofisale, čovjek bi trebao da diše potpuno normalno posle operacije. Ako operacija, odnosno operacijom nije dovoljno ili kvalitetno korigovan nos, a ili su ostale te hipertrofije nosne školjke, onda je moguće da se ne dobiju zadovoljavajući rezultati posle operacije. Pazi, neverovatno, znaš, kao, ja imam devijaciju, to si rekao, i nisam za operaciju. Dok ti ne pravi probleme. A mislim, ne hrčem, kažu da ne hrčem. Ako ne hrčeš i nemaš česte upale sinusa, jedno od glavnih razloga upale sinusa. Imam česte upale sinusa. Kao... Onda ćemo da vidimo šta ćemo. Ja, skut sam i rekao ovo. Pitanje za veliki kašalj, da li su vakcinisani, zaštićeni ili ne? Drugo pitanje, zbog čega se javlja zujenje ušima koje nije povezano sa pritiskom ili nekim drugim oboljenjima? Ja se izvinjam, doktore, ali ovo, šta ti kažem? Što se tiče velikog kašlja, on ostavlja jako dobar imunitet i jako je važno da se dobiju dve doze, koliko ja sad znam, kažem, promenjalo se, sada su to vakcinacije drugačije, ja sam učio onako školski DTPR vakcina, sad su to pentaksim i razne druge, ali dve vakcine za pertuzis bi trebalo da ostave jako dobar imunitet. Sa druge strane, suštinski ne postoji vakcina koja baš 100% može da zaštiti od bilo koje infekcije, ali svakako ostavlja jako dobar imunitet, tako da naša deca sad dobijaju dve doze, čak mislim neka i tri pentaksima, u kojima ima vakcina za veliki kašalj, i trebala bi da budu jako dobro zaštićena tim vakcinama. Šta si me pitao drugo pitanje? Zbog čega se javlja zujenje ušima koje nije povezano sa pritiskom ili nekim drugim oboljenjem? Zadatak nas otorinolaringologa je da utvrdimo ili uklonimo uzrok od strane ušiju. Najčešći uzrok zujanja ušima može da bude prisustvo ušne masti, može da bude oštećen sluh različitim stvarima, može da bude upala uha. Naše kao otorinolaringologa je da utvrdimo da li je zujanje ušima posljedica naše bolesti. Pacijent mora da se pogleda, ako su uši čiste, nema ušne masti, obavezno uradi audiometrija, to je ispitivanje sluha sa slušalicama, koje jasno pokazuju da li postoji oštećenje slušnog živca iz različitih razloga koje može da napravi zujanje ušima. Ne računajući našu oralnu regiju, zujanje ušima može zaista da bude povećan krvni pritisak, vratna kičma, razne druge stvari. Latinski se zujanje ušima kaže tinnitus, i preko 100 različitih razloga postoji koji mogu da naprave zujanje ušima. Nadam se da ste zadovoljni odgovorima, nekako smo uspeli da vam damo besplatne savete. Molim vas, moramo na reklame, muziku i vesti, i vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro. Lidl Super Jutro, doktor Nikola Mirčetić iz specijalne bolnice doktor Žutić, tu na Novom Beogradu. Jedno pitanje za tebe i za mene, kako mi ček, kako ide? Kako mi grobari da sačuvamo sluh u areni? Ja ću ti reći nikako, doktor će prećuti svoju priču, dobro. Pričali smo o velikom kašlju, i taj veliki kašalj je najviše izazvan kod dece, ili tako? Tako je. I to je sad rešenje tako što može se izliči, samo treba, nemojte sami da... Da, obavezno, znači kompletna vakcinacija, i onda ste poprilično zaštitili svoje dete. Šta mislite o šerbetu kao leku?
To je stari lek za iskašljavanje, ovaj, svaki topli napitak kada se uzima malo razvodni sekret, napravi ga u plućima malo manjim, to su oni, pričali smo, stari lekovi, šerbet, špinovano mleko, mažanje masti na grudni koš ili meni je majka stavljala kamilicu, ono, ovaj, da kažem, zagreje, proprži, pa u pelenu sve što greje pluća, razvodnjava sekret, to su onako narodni lekovi za iskašljavanje. Dobro, nekad tako nisi. Tako da šerbet, naravno, šta što da ne. Šerbet je, ja, kažu, da keva. Kažem, ja polazim od toga da je medicina postojala pre nas, koji se sada bavimo medicinom, antibiotika nije bilo do pre 80-a godina, ljudi su i gomila tih narodnih lekova i te kako korisno im može da pomogne. Ja, sve se slažem. Jedne godine na selu, i temperatura i glavobolja, baba mi nasekla luk, stavila u noge, u čarape, a gore na glavu mi stavila kriške od krompira. Ja sutra, sad, da li je to, znaš, da li se potrefilo da mi je prošlo ili nije, nemam pojma. Ja vas samo molim, nemojte stavljati čen belog luka u uvo, kogoda vam savjetuju, nemojte, molim vas. Čen belog luka da, u uvo? Da. Da li je moguće? Da. To više nisam čuo. E, to je bio preporuka određenih nadilekara. Ja sam bio tad mlad lekar dežuran na oralnoj klinici na specijalizaciji. Bila je emisija, čini mi se, kod Vanje Bulića, Crni biser, i bio je neki nadilekar koji je rekao da nema ništa bolje. Cijelu noć sam vadio beli luk penzionerima iz uva. Prvo što užasno boli, s druge strane što ne možeš mu ništa. Znaš kako izgleda čem belog luka? Gladak je, ne možeš nijedan način da ga uhvatiš, a kako dodirneš pacijenta, užasno boli. Tako da ja uvek kažem, sve može, sve radite, samo nemojte beli luk u uvo, molim vas. I ja moram isto se nadovežiti na ovo priču, ljudi svašta preporučuju na ovim društvenim mrežama, nemojte, samo proverite. Mora da se proveri. Jasno sve, mislim, to ima je to. Vrlo, ima vrlo korisni stvari, ali zavisi koji je izvor i ko je taj koji preporučuje. Ja. Pričali smo, ko nije slušao, ali izgleda ste se sad uključili, upali krajnika i gnojeno je agini, sve smo to pričali, ovo emisija će biti na YouTube-u, sve što vas interesuje možete da vratite. Sad zanimljivo pitanje, ne znam da li smo pričali o tome, mnogo smo, a mislim da jesmo, možda i nismo, na koji način najbolje isprati nos kada je on zapušen? Isprati nos? Isprati, da. Da li postoji ispiranje nosa? Određena postoji savet, postoje čak sredstva kojima se velika količina fiziološkog rastvora ili morske vode po 10, 15, 20 i više kubika sipa u nos. Iskreno nisam pristalica toga, nisam ja neko ko određuje kako se terapija određuje, ali je činjenica, probajte sebi da stavite od jednom 15, 20, 30 kubika vode u nos. Ta fiziološki rastvor je slan, on ima 0,9% kuhinske soli. Stavljanjem velike količine, pogotovo kod dece, vi taj sekret i to gurate ka pozadi, sliva se u grlo, vrlo je neprijatno. Kada se čisti nos, dovoljno se stavi nekoliko kapi fiziološkog rastvora ili nekog dobrog slanog rastvora u spreju, sačeka se par sekundi, pola minuta, i onda, što smo pričali, noskom ili nekim drugim, ima različiti sestava za praženje nosa, ispražnje napolje. Deca starije od 3-3,5 godine bi već trebala da lepo kvalitetno znaju sami da izduvaju nos. Kažem, ima lekara koji propiru nos, ima roditelja koji su prezadovoljni tim efektima, ja ne branim, mislim, niti mogu nekome da branim bilo šta, ali propiranje, pogotovo velikim količinama, nisam pristalica toga. Zna zašto, evo, opet mora se nadovežem, izašlo je mali milion nekih oglasa, sad ima neka pumpica, detetu začepiš jednu nozdru, nego jednu staviš pa guraš, pa ono kao ispada sekret, pa ne znam. Kako mi, stari, to samo izduvavanjem ili... Samo izduvavanjem, kod odraslih nema šta drugo, i kažem, mi smo nekada i starima, može da se radi taj čuveni čak-čak, odnosno sad modifikacija toga, ali odrasla osoba zna da izduva nos. Deci ispod 3 godine, neću reći da je nemoguće, ali retko koje dete ispod 3 godine starosti zna da samo kvalitetno izduva nos, nakon toga treba kroz igru ih učiti da sami duvaju nos. Dobro, ja se slažem. Sad pazi, ovo pitanje koje je stiglo. Zašto kod nas boli grlo, kad nas boli grlo, preporučuju topao čaj, a sve septolete hlade? Šta je bolje, toplo ili hladno kod bola u grlu, i zašto se preporučuje sladoled kad se operiš u klinici? Stvarno ne znam. Da krenemo od ove druge stvari. Operacija klinika je jedna rutinska operacija, ali ko je proživeo operaciju klinika zna koliko je to bolno nekoliko dana posle operacije. Ono što strogo zabranjujemo pacijentima nakon operacije 2 nedelje, ne smeju da jedu ništa što je grubo, ništa što je oštro, znači nikakva korica od hleba, pomfri, grisine, čips, ništa od svega toga. Zbog? I zbog toga što može da nastane krvaranje na mestu gde su bili klinici. I s druge strane, to je vrlo neprijatan bol da čovjeku kad pomisli na gutanje obične pljuvačke nije dobro. I onda šta možeš da daš? Možeš da daš sladoled
koji je, ovaj, prvo deca ga obrne, sad pričam opet o deci, ali važi i za odrasle, prvo što je mekan, s druge strane hladno napravi, ohladi rane, manje boli i teoretski čak i neko malo krvaruckanje ili krvaranje može da se zaustavi hladnim. Tako da sladoled je, to je tipično i vezano za operaciju klinika, da decu kad nagovaramo da će to biti super, da će jesti po dva sladoleda dnevno, stvarno ih i ne lažemo sa jedne strane, jer zaista to mogu da uzimaju svaki dan. Izvini, a prvo pitanje je bilo, prosti... Zašto kad nas boli grlo nam preporučuje topao čaj, a sve septolete hlade? Septolete možda ostavljaju utisak hlađenja. Septolete, postoje opet različite septolete različitih sastojaka. Septolete, postoje one koji imaju lokalne anestetike, kao što je lidokain, one koji u sebi imaju lizozim, one koji imaju biljne preparate. U svakom slučaju, lokalno hlađenje kod upale se, opet kažem, ne savjetuje. Posle operacije da, ali hlađenje, lokalno hlađenje dodatno pospešuje infekciju. Tako da, to je subjektivan utisak da septoleta hladi, ali pomaže svakako. Dobro, ok. Doktor, zašto se daju, kad je krajnje vreme da dođe do injekcija? Znači, kad je krajnje vreme da dođe, jeste, tako piše. Kada se proceni u samom početku da je bolest toliko, da je infekcija toliko jaka na osnovu krvne slike, lokalnog nalaza i temperature pacijenta, da sirup ili tablete neće pomoći, ili ako ste već krenuli sa dobrim antibiotikom, a pacijent ne reaguje dobro, preporučuje se 2 do 3 dana da uzima antibiotik i pacijent vam se vrati, apsolutno mu nije bolje, onda se ide na injekcije. Pozdrav. Pozdrav, muke moje sa njima. Imam gadnu devijaciju i problem sa sinusima, a nemam hrabrosti da legnem na sto. Jednom sam pobegao sa odeljenja, nisam dete. Dobro, pitanje je... Dobro, nije prijatno kada treba da idete na operaciju bilo čega. Operacija sinusa, spavaš, ne spavaš, to sečeš, ne sečeš? Ono što, ja lično se ne bavim hirurgijom sinusa, međutim, sada se operacije sinusa rade takozvanom, u najvećem broju slučajeva, takozvanom FES tehnikom. FES je skraćenica od funkcionalna endoskopska sinuskopija. Zvuči mnogo komplikovano, uopšte nije. Sam naziv nije, operacija je naravno vrlo, vrlo komplikovana i rade prefinjeni stručnjaci. Malim endoskopima, to je mala metalna cev, se kroz proširen otvor sinusa ulazi u sinus i može ceo sinus da se lepo očisti i operiše sa minimalnom traumom. I medicina u stvari ide u tom pravcu da će se sve u budućnosti raditi sa minimalnom traumom tkiva, sve više kompjutera, sve više tehnologije, tako da je to jedna izuzetno korisna operacija za pacijente, minimalna trauma, ali moraju da je rade, evo reći ću baš tako namjerno, moraju da rade majstori, zato što su operacije sinusa izuzetno komplikovane i svaki milimetar, dva korak u pogrešnom smeru može ozbiljno da navodi pacijentu. Evo, dva ista pitanja, koliki je oporavak i da li se spava? Za ovu operaciju sinusa naravno da mora da se uradi u totalnoj ili opštoj anesteziji, ali za razliku od starih klasičnih operacija sinusa, oporavak je vrlo brz. U najvećem broju slučajeva pacijent leži jednu noć u bolnici da odmori, da prespavi, već sledeći dan ide kući. Treći, četvrti dan posle operacije se vade tamponi iz nosa i stvarno jedna preporuka da ko ima problem sa sinusima to reši hiruški, ako drugačije ne ide naravno. Dobro, da li ima neke preporuke za narodne radinosti kao što je gušćija mast za kašalj? Ja znam zašto koristi čista gušćija mast. Da, to je iz narodne radinosti, svako sredstvo koje razvodnjava sekret je dobro došlo naravno. Dobro, okej. Uzrok hrkanja je očigledno... Evo, šta je uzrok hrkanja? Ajde da objasnimo i to. Mislim, kad već objašnjam, šta ti kažem, dobrodošao si. Najčešći uzroci hrkanja, kada pričamo o deci, je pre svega uvećan krajnik. Treći krajnik koji se nalazi tačno u pozadini nosa i naravno uvećena ova dva krajnika. Kod dece su retke devijacije nosa tako izražene da bi one pravile hrkanje. Kod nas matorih, treći krajnik ne da do kraja puberteta u potpunosti nestane. To je interesantno. To je limfno tkivo koje se nalazi u pozadini nosa, svi ga imamo na rođenju. Od neke 7. 8. godine života do 20. 25. u potpunosti nestane. Naravno, ima i odraslih osoba koji imaju treći krajnik, ali to je baš retko. Kod nas odraslih glavni uzroci hrkanja su kriva nosna pregrada, nefunkcionalno spušteno meko nepce i mi gojazni zbog debljine vrata i hrčemo zbog toga. Tako da osoba koja hrče, to je interesantna tema, nije hrkanje samo stvar toga da čovjek pravi zvučne efekte koji su stvarno neprijatni njegove okolini, naravno, nego što kada hrčemo, koncentracija kiselnika u krvi je daleko manja od normalne, to su ljudi koji su preko dana nenaspavani, umorni, pogotovo kod dece je to važno, to su vam ona deca sa velikim podočnicima, poluotvorenim ustima, to se stručno kaže adenoidni facijes, odnosno lice deteta koji ima uvećen treći krajnik,
Tako da hrkanje, ako je ozbiljno, a pogotovo ako ima apne, prekide u disanju, to je starogrčki naziv za prekid disanja, svakako mora hiruški se korigovati. Jako zanimljiva stvar, zato što jako je simpatično kada beba hrče, ali kada ja hrčem nije simpatično, ne znam koja je razlika, ali nije bitno. Mi moramo stvarno na male kratke reklame, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro, doktor Nikola Mirčetić, ORL, oto rino laringolog, jeste specijalna bolnica doktor Žutić ovde na Novom Beogradu. Još malo o nosu, grlu, uvetu i ovim bolestima opštim, onda pitamo čeka kako je, kako živi, šta očekuje večeras protiv Efesa, kako je pogledao utakmicu sa Young Boysima i to je da li ide u pozorište, šta gleda od filmova, da vidimo čime uopšte doktori raspolažu, kako vaspitava decu, da li je old school ili nije. Znači, vrlo kratko ćemo, evo ljudi, sad ćemo. Večeras pitanje, mislim da utakmica počinje u 8, danas radim popodne, nekako se namestilo kad Zvezda igra Euroligu, od recimo 10 utakmica, ja 9 utakmica radim, radno vreme nam je popodne u bolnici do 9 uveče, sad ove godine, nešto prošle godine, svaka Zvezdina utakmica u Pioniru bila u 7 popodne, znači nijednu nisam pogledao iz Pionira. Ne znam šta kažem Zvezdi ove godine u košarci, vrlo mi je ono, ne znam, vrlo čudno. Nije mi sastavljena ekipa kako treba. Što se tiče ovako uobičajenih stvari mimo posla, ja sam ona old school generacija koja voli rock and roll, koja voli da izlazi. Zato i slušaj Super FM, to sam provalio u Žutiću, dosta je. Ljudi doktora slušaju nas. Tako je, mi smo tamo svi malo starija generacija koja je odrasla na rock and roll i na tome. Tako da ono, kad imam vremena, volim da pogledam film, volim da počitam dobru knjigu, to moram da priznam da dugo nisam seo da čitam, sramota. I u pozorištu stvarno nisam dugo bio, to je takođe, moram da ispravim, ali prosto se ni ne stiže. Mi ćemo te 9. decembra poslati, ako budeš bio slobodan, Akademija 28, to je subota, idealna polovina, jedna dobra. Vrlo rado. Da, smatra da imaš dve ulaznice za tebe i suprugu, tako da, da Milan Kalinić, Mandićka, ima tu dosta posjeća, pročitam tačno koje. Samo ti kažem da je stigla poruka, operisao sam devijaciju, i plus estetiku, šta god to značilo estetika? To se zove rinoseptoplastika, kada se pored nosne pregrade, nosna pregrada se uvek operiše zbog funkcije, znači čovjek ne diše dobro na nos. E sad ima ljudi koji nisu zadovoljni izgledom svog nosa, uključno to neka grba na nosu i to, onda se radi, to se zove rinoseptoplastika, postoje različite tehnike gde se pored nosne pregrade koja se ispravi tokom operacije reši taj problem sa nosem, da li je to grba, da li je to preširok nos, preuzak nos, to se zove estetika nosa, to se radi samo iz estetskih razloga, a nosna pregrada se radi isključivo iz funkcionalnih razloga, čovjek prosto ne diše dobro na nos. Evo, kaže čovjek, posle toga takva doza samopoznanja, mislio sam da sam Alen Delon. svaka čast, naravno. Teo sam pitam, kako sebe ti lečiš? Ti si sad isto, sam si sebi, jesi vadio krv pa si po tome ili otprilike znaš šta ti je? Ja sam nekoliko dana bio slinav, imao sam sekret u nosu, inaka je to postalo gusto, žuto, uradio sam bris, imam streptokoku u nosu, od prošle nedlje sam sebe lečim, pijem antibiotik i stavljam antibiotske kapi u nos. Dobro, sad vidio, pričao si malo pre, to su neka pitanja pa ćemo onda u tvom životu nekih 20 minuta pred kraj. Bezbojni sekret, žuti sekret i zeleni sekret. Vi ne možete na osnovu boje sekreta utvrditi da li je virusna ili bakterijska infekcija, uvek je dobro da se uradi bris, s tim što opet napominjem, ne mora bris da bude pozitivan, bris može da bude lažno negativan, da čovjek ima stvarno bakteriju u brisu nosa ili brisu grla koja prosto nije dokazana, nije dobro uzeti bris, pokupili ste mrtve mikroorganizme i ništa ne poraste na podlozi, ali svakako onako gruba procena, sekret kod alergije je onako providan, lepljiv gust, kod virusnih infekcija teče voda iz nosa, a obojen sekret je po pravilu prljavo beo, žut, zelen, je bakterijski, ali kažem, ne možete samo na osnovu, mora se dokazati prosto brisom da li postoji neka bakterija ili ne. Dobro, to ćemo verovatno da radimo bris uskoro, ali nije bitno. E, sad ovako, kod koga je laringitis češći, kod dece ili odraslih? Laringitis je svakako češći kod dece, zato što slivanjem sekreta iz gornjih disanih puteva, nosa i trećeg krajnika mnogo lakše nastaje nego kod nas odraslih, i kod dece je, ajde ne kažem opasniji, ali deo gde se nalaze glasne žice u sredini grkljana laringsa je najuži deo disanih puteva. Hrskavice dečije grkljana su mnogo mekše, mnogo podložnije zatvaranju nego kod odraslih, tako da kod dece veoma lako može da nastane kod laringitisa
ozbiljno gušenje za razliku od nas odraslih, tako da svaki laringitis kod dece treba shvatiti ozbiljno. Ne kažem da je kod nas odraslih bezopasan, daleko od toga, ali dečji laringitis, pogotovo taj takozvani subglotisni, to znaju roditelji kad dete bukvalno opisuje se onako ružno kao lavež psa, ali stvarno tako zvuči, to je nešto što obavezno mora da se manje više hitno ode kod doktora i dobije adekvatna terapija. Dobro, i još jedno pitanje, šta je bronhitis? Bronhitis je upala bronhija, znači velika... Da li postoje više oblika? Postoji opet virusni, bakterijski, alergijski, postoji bronhitis i bronhiolitis. Bronhije su velike, kao, ako zamislite naše disajne organe kao drvo, onda je stablo drvo traheja, velika cev koja provodi vazduh od usta, da kažem, do pluća, onda su bronhije velike grane, bronhiole najmanje grane, a lišće je, da kažem, alveole preko kojih dišemo. Opet, kod dece su uvek teže kliničke slike, njihovi disajni putevi su mali, deca do druge, treće godine života ne znaju kvalitetno da iskašlju, ti refleksi kaše nisu dovoljno razvijeni, disajni putevi su uži i opet kažem, deca su sklonijama, infekcijama, vrtić, škola, kod njih je to češće nego kod nas odraslih. Pozdrav, operisao sam se pre 6 meseci devijaciju nosa, imao sam dugo problem sa polipima, zbog čega mi je urađena intervencija elektrokauterom. Dobro. Sluznica i dalje nije zarasla, deluje da ima napretka, ali se oporavak odužio. Doktori su iz različitih bolnica mi daju drugačije terapije, nikad kraja postoperativnoj nezi. Sad zaista ne mogu da... Mora da te pogleda neko. Mora da se pogleda, da se vidi, ali ako je čovjek imao polipe, polipi u nosu su najveći, skoro 100% nastaju na bazi alergija. I ako je korektno urađeno, tu je pored vađenja polipa iz nosa, morali su da budu otvoreni sinusi, ono što smo pričali malo pre fest tehnikom, jer polip po pravilu kreće iz sinusa, ne vredi da se ukloni samo iz nosa, mora da se ukloni njegovo polazište iz sinusa, najčešće ovog viličnog maksilarnog, ali da ne pričamo na pamet, ako to zaista taj tako dugo zahteva jedan pregled, da se vidi o čemu se radi. Imam dva pitanja pred ovo, pa da malo pređemo neke normalne životne stvari. Da li je tačno da su doktori najgori pacijenti? Vrlo često da, što ne vode računa o sebi, što se sami leče i što vrlo često zanemaruju simptome, nekako najmanje vodimo računa o sebi. Ne mogu kažem da su najgori, ali među gorim pacijentima svakako. Da nisi otorinolaringolog, zašto bi bio doktor? Ja se nadam za... misliš na medicinu ili nevezano za... Da li bi, šta bi radio? Ja bih jako volio da sam sportski novinar. da ali old school. Ali, no. Old school novinar, jer se ježim kada slušam prenose sportskih utakmica na skoro svim kanalima. Jedino koga duboko poštujem, vidim da je bio gost na Super FM-u, Višković je jedan ultra mega car i ta ekipa sa sport kluba, ovo sve drugo. Nekad imam potrebu da uzem mikrofon i kažem, aman ljudi, šta radite? Da li si ikad slušao prenos derbija na Super FM-u? Nisam. Poslušaj, 20. decembra radimo kum i ja, on je cigan i ja sam grobar. Dobro. A tipičan prenos, dva neka tipa sa istoka i zapada prenose utakmicu svojim prijateljima. Hoću, o tome se hoću. Radi. Kratka mala pauza, baš kratka mala pauza i onda da vidimo ko si ti, šta voliš. I de voliš, rekli smo da ćemo te poslati u pozorište, ali o tom potom. 9.35, 1. decembar, tekuće 2023. godine, Nikola Mirčetić, ORL iz specijalne bolnice Žutić na Novom Beogradu, kod nas u gostima. Pa sad imam, ne da nam se da popričamo normalno šta da radim, kaže, samo da, ovo mi je zanimljivo jako, samo da podelim iskustvo. Kao mali imao sam česte upale uva i grla, injekcije konstantne dok nisam otišao kod nekog sada pokojnog doktora ORL. Pošto sam spavao na perinom jastuku, nosio perine jakne, ispostavilo se da sam alergičan na sve to i nakon što sam sve to izbacio iz upotrebe, nikada više upala uveta. Da li je moguće? I papagaja sam izbacio. Pa to je ono čemu smo pričali malo pre, da je alergija jedan od glavnih uzroka zapušenog nosa. Zapušen nos je uvod upalu uva i svakako da je, pored, sad pričamo o maloj deci, pored trećeg krajnika, jedan od glavnih problema sa ušima upravo i alergije. Zato što je infekcija kod dece veoma lako iz nosa preko trećeg krajnika i ti čuvenih Eustahijevih tuba malih kanalića, kod dece veoma kratkih i širokih, postavljenih horizontalno, pređe ka uhu. Kad imaš alergiju u nosu, ti ne dišeš dobro, nos je dobro neprazni, idealna podloga za razvoj infekcija. Kod dece, verujte mi, nekad dovoljno 4, 5, 6 sati da pravo zdravo dete dobije infekciju nosa, vrlo brzo je upaljan treći krajnik i do popodne školska upala uva. Tako da to što je slušalac rekao, apsolutno stoji, da je kad je sklonio alergene koji su mu neznajući smetali, da je bio bolji svakako. Svašta. E sad, poslušajte ovu priču. Ja sam, recimo, oduševljen ovom pričom.
Ti si pre 14 godina, jel? Tako je. A operisao bebu staru dan i pol. Tako je, to je jedna od najdivnijih stvari. Ja pretpostavljam da smo svi mi koji se bavimo medicinom negde malo skrenuti, jer vremenom ti dođe normalno da gledaš čovekov bol, temperaturu, neprijatnosti i krv, ali uvijek pođeš od toga da radiš dobru, korisnu stvar i vremenom ne razmišljaš na taj način. Jedna od menih najdražih pacijenata je pre neki dan bila kod mene u ordinaciji u bolnici Žutić, moja predivna, neću reći prezime, ali moja divna Martina, to je sad velika devojčica koja ima 14 godina, lepa kao lutka. Nju smo operisali, odnosno ja sam je operisao, ali nisi sam, imaš ko ti pomaže, anestezijologa koji je izuzetno važan bio u toj situaciji, celu ekipu u sali. Martina je rođena prenatalno, znači dok je bila beba u maminom stomaku je dijagnostikovano da ima atreziju jednjaka. To je ozbiljan poremećaj kada kod bebe nije razvijen jednjak. I ono u porođenju bete je prebačeno na institut za majku i dete da bi kolege sa dečje hirurgije uradili operaciju tog jednjaka. Međutim, iskusni anestezijolozi nikako nisu mogli da intubiraju dete. Intubacija je ono, sad ste to čuli, kad je bila korona, svi koji su bili na aparatima su intubirani, znači stavi se plastično, ajde da kažem, crevo između glasnih žica u triheju, to se zove intubacija. I iskusni anestezijolozi sa najmanjim tubusima, bebećim, nisu uspeli da intubiraju. Onda smo sproveli dijagnostiku i pokazalo se da Martina, pored atrezije jednjaka, ima ozbiljno suženje stenoze traheje. Jedino rešenje je bilo da radimo traheotomiju. Traheotomija je hiruška metoda koja znači otvaranje ove cevi kojom se vazduh provodi od, da kažem, grla usta do pluća, što je bilo izuzetno zahtevno u tom periodu, u tom uzrastu, kod deteta koje suštinski i nema razvijenu traheju, tako da moram da priznam da je to jedna od stvari koji sam najponosniji u svojoj lekarskoj praksi i uvek kad to dete vidimo, dođu kod mene povremeno i stvarno su i roditelji divni, sad su dobili drugo dete, ćerku, mislim da mala ima, baš su stvari malo i doveli kod mene, malu Kristinu koja ima 2, 2,5 godine, ona mi onako baš uvek ulepša dan, tako da na to sam baš onako, ako mogu da kažem, kao lekar ponosan i to te ne čini suštinu našeg posla, ako smo normalni ljudi, da vidiš da je tvoj pacijent koliko god je težak bio dobar, to je onako, baš te ispunite radošću, eto, ne znam, šta drugo da kažem. I uspeli ste da... Uradili smo tu traheotomiju, onda odmah posle mene su nastavili kardiohiruzi, nastavili su dečji hiruzi koji su napravili novi jednjak. Sad ja nisam dečji hirurg, šta su radili, da li su stavljali deo creva ili su možda da se napravili... Ali uglavnom spasili ste devojku. Kažem, devojčica ima 14 godina, sad moja ljubimče, moram da priznam. Svaka čast, doktore, ne znam šta bi ti rekao. Pa dobro, znate kako, bez ikakve lažne skromnosti, ali to je posao kad radiš na institutu za majku i dete, radiš od bebe stare sat vremena do deteta do 18 godina, to je moj posao, pričali smo malo pre, ja u nekim stvarima stvarno nemam iskustvo, kad su u pitanju odrasli pogotovo, ali kad su deca u pitanju, mogu da kažem da imam dosta iskustva. Verujem mi, svake nove godine imamo gosta nekog sedmogodišnjaka ili osmogodišnjaka, ja se prevrnem i oznajem šta mi deca urade, mogu zamislim, znaš, operisati, svaka čast, e sada ovako. Šta Nikola kada završi, ostavi masku, opere ruke, dođe kući, šta Nikola radi? Pa znaš kako, ono što volim i što sam fanatik, to je volim da još uvek u svojim godinama da pratim sport, moju zvezdu iz određenih razloga sve manje, volim da pogledam Arsenal, fudbal Arsenal, volim da pogledam dobar tenis, dobru košarku, volim da izlazim u pubove gde je dobar rock'n'roll muzika, ja se još uvek ne dam. Svoj 50. rođendan prošle godine sam pavio u cirkus pubu u Zemunu uz rock'n'roll muziku, pošto sam u to odrastao i ne dam se. Evo i sad kod tebe sam, ne mogu slušalci da vide u hard rock majici. Yes, to je negde moj, na tome sam prosto odrastao i kažem, imam sreće da imam jednu predivnu suprugu koja takođe voli da se druži, tako da vrlo često idemo u goste, dolaze nam ljudi, kako provodi većina ljudi u Srbiji vreme, ne verujem da se nešto razlikujemo od većine ljudi. Dobro, slažem se. Teo sam te pitam, voliš da pogledaš dobar film, to si rekao? Da, da. Šta gledaš, šta može da nas preporučiš? Pa znaš kako, sem horora, ja stvarno sve drugo volim. Poslednji par dana sam gledao, ne znam da li si gledao sa Tom Hanksom, Otto film. Topla preporuka, da ne pričam ljudima, on je udovac kome je žena umrla i koji reši da se ubije. I ne može da se ubije. Čuo sam, da. Ako si čitao Alan Forda, ali nije komedija uopšte. Ne, čuo sam za film, više bio mi na... Ako niste gledali, ko voli Tom Hanksa, pogledajte Otto. Mislim da je 2021. ili 2022. izašao, odličan film. Da, čuo sam, svaka čast za to. Od serija?
Da li imaš vremena? Znaš kako, ne volim 8 sezona po 25 epizoda. Ono što mi se jako dopalo, sad izašla druga sezona čuvenih Trenta Smoneda s 30 srebrnjaka, ne znam da li si gledao. Malo je horor, naučna fantastika i istorija, meni se jako dopala prva sezona, međutim sad je izašla druga, hoću prvo da izbinđujem ponovo prvu sezonu, da bi mogo da pratim drugu, to mi je recimo omiljena serija koju sam gledao u zadnje par godina. Mi ćemo, kao što ti obećao, idealna polovina, Anastasija Mandić, Zenaida, Dedakin, Vučić Perović i Milan Kalinić, Akademija 28, 9. decembar, imaš dve karte tebi su prvu da pogledaš to. Dobro, sport, sve to razumno da oženjen, koliko dece? Imam dva sina, Stefana i Damjana, koji želim da pozdravim ovim putem. Stefan je četvrti razred srednje škole, Dača prvi, moje velike ljubavi. Koga manje razumeš? Ovo što je u četvrtu ili ovo? U ozbiljnom su pubertetu, tako da ratujemo. Dobro, dosta jaki veliki problem kod nas. Oče, imam sina od 19 i imam čerku od 2, ne razumijem ni jedno ni drugo. Veruj mi. Da, da. Baš je problem. Ja jedino kad poludim, to je kad mi se obrate sa brate, kad tati kažu brate, to me zalepe za plafon. Mene jedno i drugo, ovo mi zove Predraže, ovo mi zove Predradze. Predradze. Da, to je to. Da li doktor Nikola kuva? Jako slabo. Moja Ana je fantastična kuvarica, italijanska hrana pre svega i drugo, tako da ja baš retko. Dobro, doktore. Baš retko. Kada bi mogao da biraš između super moći letenja i nevidljivosti, šta bi izabrao i zašto? Super moć letenja. Nešto mi nevidljivost. Deluje mi da bi radio loše stvari. Kad si nevidljiv, nekako te vuče da radiš stvari koje su nedopustive i zakonski kažnjene. Da vojerišeš, tako je. A letenje mi je super. Dobro. Kada bi mogao da putaš kroz vreme, da li bi radije išao unapred ili unazad? Unazad. Ne sviđa mi se. Gde bi volao da odeš unazad? Da li bi volao više neku bitku? Da li bi volao da... Pa neki srednji vek. Srednji vek. Neka Francuska, neki dvor, nešto tako. Neverovatno. Čekaj. Ej, jao, izvini. Izvinite što nisam pročitao. Izvinite. Šta doktor misli o čuvarkući kao leku zubu? Čuvarkuća je jedan od najčuvenijih, ako ne najčuveniji, prirodni lek protiv bola u uhu i čuvarkuća se prosto iscedi u uvo kada imate bol, ako se nalazite u prirodi negde, nemate pri sebi paracetamole ili ibuprofene, može da pomogne da smiri bol. Svakako ako imate lek za bolove, nemojte čuvarkuća. 20 ovih pitanja je bilo. Čuvarkuća je čuveni analgetik za uvo, sipa se u ušni kanal i zaista može da pomogne da smiri bol. Dobro. Da se mi vratimo na ovo, mi morate pitamo ili. Dobro. Prirodno lečenje ili antibiotik? Antibiotik. Deca ili odrasli kao pacijenti? Deca. Toplomer sa živom ili digitalni toplomer? Isključivo sa živom. Zašto? Ja imam, ne znam, za drage naše slušalce, imam ekstremno neprijatne iskustva sa ovim digitalnim. I kad su moja deca bila bolesna i ja, i kad mi dođu pacijenti, pipneš dete, dovoljno si iskusan da vidiš da gori, on ti pokaže 35,2, dete se hladi, dete normalno, on pokaže 38, ili možda nisam imao prilike da imam u ruci dobar i kvalitetan digitalni toplomer, stara dobra živa je neprevaziđena. Moram sad za te toplomere da ti pitam, ja sam čuo od jedne gospođe iz apoteke, kaže da digitalni toplomer, kada čuješ da zapišti, ne treba ga vodiš, nego od tada treba da prođe 5 minuta. Verovatno svaki ima svoj neko, ja kažem u kući imam još uvek isključivo živine, tako da te koje sam imao sam potpuno nezadovoljan. Samo taj tresi, mesi, to je to. Tako je, tako je. Ja se stvarno izvinjavam i tebi i slušalcima. Nemoj da. Zato što sam preskočio izgleda par pitanja. Pozdrav iz Norveške, da li se migrena može povezati sa sinusima i još jedno pitanje u vezi migrene, kako se ona leči. Ja se stvarno, znači toliko ljudi poruka stigla da sam preskočio neke iz strasti, iz neznanja, zašto sam dok je bila pauza pitao doktora za neke svoje probleme i onda, izvinite, dakle, da li se migrena može povezati sa sinusima i šta je migrena i kako se leči? Po meni, koliko ja znam, to je više stvar neurologa, migrena, prava migrena nema veze sa sinusima. Migrena je, tipično je da vas ekstremno boli polovina glave, da je praćena fotofobijom, strahom od svetla, mučninom povraćanjem i ona ima više veze sa kontrakcijama, odnosno stezanjem krvnih sudova u glavi. To je zaista dome, ovo sad pričam ono kao student medicine. Međutim, postoji nešto što se zovu migrenozne glavobolje, a to su slične glavobolje
kada čovjeka takođe boli jedna polovina glave, ima užasnu glavobolju i to, ali gde nije uzrok migrena, to može biti upala sinusa. Znači, ako je neko iko ima upalu sinusa, zna koliko tome da bude bolno i neprijatno, ali to je onda glavobolja zbog upale sinusa, zove se migrenozna, liči na migrenu, nije migrena. Migrena je pre svega domen neurologa i oni se time bave. Eto, izvinite, molim vas što sam okasnio. Mi imamo još baš malo vremena je ostalo do kraja. Uzimanje antibiotika na svoju ruku i za ili protiv? Apsolutno sam protiv toga, zato što moraju da postoje jasne indikacije kada se antibiotik uzima, koji antibiotik, koja doza i koliko dugo. Da li koristiš praškove za uklanjanje simptoma i prehlade i gripa? Znaš ovo u kesicama? Da, apsolutno da, može da se koriste, postoje opet i tu praškovi različitog sastava, imate ono, mislim, možemo da ih reklamiramo, naravno imate onaj Tylohot koji je sjajan, imate Fervex, znači svaki od njih ima u sebi malo paracetamola ili lekova koji otpušavaju nos, malo drugih sastojaka, apsolutno da. Pitanje je, da li kada osjetiš bilo kakvu prehladu, treba odležati ili... U principu ne. U principu ne, samo treba voditi računa, ne zaražavati, ne ljubiti, ne dolaziti u blizak kontakt sa ljudima dok se to uza... Najvećim broju slučajeva prehlade prođu same od sebe posle nekoliko dana, samo da budemo zdravstveno i socijalno odgovorni, da ne budemo u bliskom kontaktu sa ljudima oko nas, prosto ako treba da se nosi maska, da se nosi maska, time se pravi dobra zaštita. U najvećem broju slučajeva nema potrebe. Ako čovjek ima temperaturu, malaksao je, loše se osjeća, onda svakako nekoliko dana odmora, naravno. Ukoliko imate neke od ovih, ne daj Bože, simptoma, doktor Nikola Mirčetić radi u specijalnoj bolnici doktor Žutić u Novom Beogradu, imate na netu telefon, zakažite. Moja topla preporuka, i ovde barem nekih 20 ljudi tvojih pacijenata te pozdravilo. Hvala. I to je u principu to. Danas, da li radiš subotom, nedeljom? Radimo svaki treći vikend. Tako je, mi ORL radimo svaki treći vikend, subotu i nedelju, dva vikenda smo slobodni. Želim ti, tebi, želim lično se obraduš večeras pobedom Crvene zvezde nad Efesom. Meni lično... Nisam baš taj gas, ali mislim, ovo je ipak Željkov kum, a mi poštujemo kumstvo, tako da je to. Želimo ti da, ne znam, želimo ti se najlepši u životu. Hvala puno, ja samo ako mi dozvoliš jedan sekund. Dozvoljavamo ti. Danas je svetski dan borbe protiv AIDS-a, onda su protiv SIDA, ali je danas rođendan mom dragom tastu, gospodinu Milanu Miši Janjiću, bivšem košarkašu Zvezde, velikom beogradskom bojemu i šmekeru, pa samo želim da ga pozdravim i da mu čestitam rođendan. Čika Miša, živeli. Živeli, Čika Miša, za sve grobare, slobodno idite, dobar je čovjek, nije onaj pa da vas pregla. Dakle, s nama danas bio u Lidl Super Jutro Nikola Mirčetić, otorinolaringolog, mi ga pozdravljamo, ljudi, uživite u marketingu, danas kreće super decembar, bit će totalni haos, Vinyl Friday i narednih mesec dana ozbiljna priča, 30. decembra, ovde ispred platoa Super FM-a novogodišnje, dve predstave, u pitanju su Pixi i Zeka Mađioničari, koje izgleda mi stari poznanci, ja hoću da ti skinu sad kravatu i to, mnogo su jaki, i posle dečija predstava i Deda Mraz i Paketići i sve to. Hvala još jedno što si bio naš gost. Hvala puno, pozdrav svima. Super FM.